Dobro, došli u moj novi video na kanalu. Ja sam Darko Stojanović i danas igramo Maskgun, kako već. Igrat ćemo dva betla ili tri, ne znam koliko traje. Ja rekao sam danas ujutru izašao jedan klip i danas uveče, evo u 9 izlazi za 10 minuta. Možda i malo kasnije. Tako da svaki dan u 9 ujutru ili 10, znači kad se probudim, ali svakako u 9 uveče. Da, sad igramo ovaj battle. Ove, počinjemo sa, mislim ne počinjemo sa serijalom, sad sam instalirao dosta igrica. Instalirao sam dosta igrica i... Počet ću da igram koje želim. Nas je petoro i njih je petoro. Op, op, op. Ne, pucam neko. Šta? Umrli smo ljudi. Ali, još igramo ovaj dugo. Regenerišemo se. I ljudi još malo pa će da umremo. He, umrli smo. Imamo jedan headshot. Ujupane. Oba vodimo od 139 prema 70. Ubili smo jednog. Zvori dvojicu smo ubili. Ne pukne. Odavde. Jaaa. Spali smo još jednom, ne veze. Idemo odmah vamo. Ne znam, rekao sam da može. Rekao sam samo može da ću da snimim sa drugom i nisam. Jer niko nije htio da dođe kod mene. Šta? Au. Ne, ovo se ljudi, dobro. Dobro smo. Hop. Idemo tamo, gledamo. Nemamo bombe. Gdje stane ono? Propao sam dole. Gledam sad za kuću gore. Ne mogu da se popnem gore. Fuck. Popnem se na ovo drvce. A ne, ovdje imaš tako. Mislim. Evo sad će... Evo moj tak stojim ovdje. I ne radi ništa. He, pobedili smo. 4 minuta. Ha, pobedili smo, ja sam četvrti. Od 5. Fali se ljudi, igramo još jednom. I evo ljudi, učitava se! Op! Opet isto mapo. Čudo to. Ovdje ima neke granice. Što ja ne mogu tamo? Lijepo, odem tamo, gospodin.
Vidite koliko je ljudi. To se nije jedno mislim. Hop, nekoga je pio. To nekaj da mogu da se popne. Opa, ubili smo jednog. Idemo na našu taktiku. Gde su vrata? Ne, najveći sam, da umrem. Idemo taktiku. Hop. Tako je jedan ovaj. Naša taktika je stoji mod i ništa ne radi. To mi je taktika. Šalic. Ali mi pokretne stepenice, mora da hodam u stilu. Gde su? Ne bih ja. Šta? Ko ne ubije tamo? Umrli smo ljudi. Op. Pobjedili smo. Pa sam vidjela ta. Op. Kameru dopalimo. Voli. Ne visi dobro kamera. Ne znam. I da kažem sad. Ne znam, neću da igram još jedno. Neću predugačku da traje klip. Samo da kažem, to bi bilo to što se tiče ovog klipa. Nadam se da ste uživjeli. Ako jeste, like i subscribe. A ovog klipu pozdrav je dobila Sidor Đorđević, jer je pisala dole u komentarima. Pozdrav ja veliki za Isidoru Đorđević. Pozdrav za Nikolu Džonija, posjetite mu kanal. I subscribeujte se na moj kanal. A njemu dislajkujte klipove. Da. I samo da kažem, to je to, pozdrav što da bili Johnny, da mu se dislajkujte mu klip. A Isidora je lijepica dole u komentarima, tako da, ćao!